bokserski klub Svetomir Belić Belka nedavno je obeležio i proslavio 10 godina postojanja. Tim povodom ovaj klub dobio je termine za vežbanje u Zavodu za sport u Košutnjaku, a naš sagovornik je gospodin Petar Pera Mileusnić, predsednik i osnivač ovog kluba. Pero, da čujemo kako gledaš ovih prvih 10 godina postojanja kluba Svetomir Belić Belka je za vama, kako si zadovoljan do sadašnjim rezultatima i koji su planovi za budućnost? Pa sa rezultatima sam zadovoljan iz jednog razloga što smo osnivači, moj brat i ja, bili dosta dobri drugari sa Svetomirom Belićem i mi smo ga i na neki način i sportski nasledili u Partizanu. Kad je on prestao da boksuje, mi smo uzeli tada kormilo i posle smo opet zajedno radili. Belka nam je bio i trener, Belka je radio sa nama u Partizanu, bio je sportski direktor i dok je radio u Partizanu, mi smo imali i rezultate. Za neki 10 godina koji smo radili u Partizanu zajedno i 10 godina boksovali, mi smo osvojili preko 250 medalja i treneri koji su radili tada u Partizanu, Dragan Dimić, Dušan Mileusnić, Stevan Paljić, Stevan Golić i dosta njih su bili i treneri omladinske reprezentacije i treneri seniorske. Imali smo boksere koji su išli na svetsko prvenstvo u Houston zajedno sa bratom i sa Belićem. Šta reći dalje? Naš klub postoji i mi smo prvi počeli sa boksom u školama i gledali na neki način da okupimo što više dečaka, da treniraju, da vežbaju, da se sklone od ulice i od loših događanja i tako dalje. Time smo i uspeli, pravili smo i te manifestacije svugde gde se okupljaju deca i pokazalo se na neki način da ima uspeha, naravno i dosta nam je SOS kanal pomogao dok smo radili u Partizanu i dok sada radimo i uvek nas je pratio i imamo podršku veliku. Za ovaj program što mi sada radimo imamo dosta i promotera poznati koji su iz borilačkog sporta i bivši sportisti iz drugih sportova, na čelu sa Ivanom Mileusnićem, koji je sin od mog brata, on se inače bavi plesom, mnogo voli boks, Ivanom Sočom, Predragom Peruničićem, Ivanom Todorovim, Rajkom Baltićem i još mnogo drugim, Draganom Vujkovićem, Mirkom Puzovićem, Sretenom Mirkovićem, Draganom Dimićem iz ovog našeg borilačkog bokserskog sporta. Oni nam daju podršku i vrlo nam je bitno da na neki način okupimo tu decu. Dosta roditelja šalje decu da treniraju druge sportove iz razloga zato što boks asocira na nasilje i tako još neke grubosti koje nisu potrebne deci. Međutim, boksom se mogu deca i stariji osloboditi od stresa, osloboditi od gojaznosti. Znači, šta ojačati? Ojačati duh, telo, samopouzdanje i nikad ne odustati, jer kad se bavi sportom ne može da bude loš čovjek, može samo da bude dobar. Mi smo dobili u Zavodu za sport i ja sam puno zahvalan ljudima koji su nam pomogli i trudit ćemo se da opravdamo to naše delovanje gore, a pre toga smo bili u hotelu 21. maj u Rakovici i još smo dole, pošto je taj hotel sada pod stečajem, mi polako izlazimo, dobili smo podršku i od rukovodioca koji je sada tu, da možemo još da treniramo dok se ne proda hotel. Dece ima puno, a u našoj sali gde treniramo i sa kime imamo saradnju, dolaze doktori, dolaze profesori, dolaze ljudi, svi koji imaju stres i koji žele na neki način da ojačaju, da se oslobode svega ovoga što sam ja pričao, a i drugo, to može da bude početni sport za sve druge sportove kod dece. Deci je bitno uhvatiti pažnju, 10-15 minuta, pokazati im i jednostavno kod nas mogu i sportski da se obrazuju. Mi, boks je sadržajan sport i mi smo uključili medicinu sporta. Imamo tu tri doktora koji su sa nama, doktor Igor Krunić, oni u timu lekara presađuju srce po Evropi. Mnogo voli boks. Doktor Miša Stojiljković, on je načelnik za patologiju gore na Bežanijskoj kosi. Imamo i doktora sa ortopedske klinike, isto koji je po stresoma vežba kod nas. Puno nam pomažu. Mislim, to je jedan dobar znak. A sada ćemo da polako, brat i ja i ovi ljudi koji su sa nama, krenemo
dalje u akcije. Imamo jedan klub u Resniku koji isto ovako teško živi i podnosi, pošto opet boks je tu gde jeste, nekad je bio vredan, pa je i moglo da se nešto odvaja za njega, sada pogotovo ništa. Imamo klub, jedan isto koji vodi drugar na Karaburmi, borac, zove Siniša Petrović, dečko je boksovao nekada sa Damirom Škarom, prvak Jugoslavije bio. Imamo klub isto koji dolazi kod nas, trenira sa Ledina, romska populacija, dečko je isto bivši bokser, pružili smo. Njemu isto mnogo znači kad dođe kod nas, jer imamo termine pa možemo da koristimo zajedno, da vežbamo i tako dalje. Imamo klub u Ripnju, isto drugari koji isto, nekad im je Belić bio idol i šef i tako dalje, isto rade. Imamo klub u Resniku koji se zove Kombat, isto. Ljudi treniraju i u Barajevu smo radili sa našim jednim velikim drugom koji isto boksuje u Partizanu. On je organizovao 6 bokserskih manifestacija i tu smo pokazali jednu lepu sliku o boksu. I dolazili su iz Slovenije, iz Crne Gore, iz Bosne su dolazili i tu je bilo i previše publike, bilo je i humanitarnog tipa, a i napravili smo jednu boksersku reviju posvećenu Svetomiru Beliću. I ja sam puno zahvalan tom čoveku, Siniši Čolakoviću, i dajem mu i dalje podršku da uspe u svemu tome. I uspeo je. On ima i dvojicu dečaka koji su reprezentativci, od kojih će sada jedan da ide na ovo prvenstvo sveta. Zove se, braća su Ugrenović. Oba dvojica su prvaci. To je to. Gde ste do sada trenirali u Beogradu, ako se ne varam, u hotelu 21. maj? Trenirali smo u hotelu 21. maj i treniramo i dalje tu. Dobili smo razumevanje od ljudi koji su sada tamo da vežbamo, treniramo sve dok se taj hotel ne proda. Trenirali smo i u osnovnoj školi Ivo Andrić, tu smo imali izuzetno dobre uslove, veliku jednu salu i na pravi način tu se dosta dece i okupilo, treniralo, vežbalo. Što se tiče svega dalje, sami se finansiramo, eto imamo članove kluba koji nam pomažu, ja isto radim, borim se, moj život je život ekologije i sport. Radim u jednoj firmi gde imam dosta razumevanja, javno preduzeće, gradska čistoća, tu mi drugovi isto pomažu i tako. Koliko vam znače ovi termini koje ste dobili za vežbanje u Zavodu za sport u Košutu? Znači nam puno, obzirom da je Zavod za sport sad na neki način i hram sporta. Ja sam tu dolazio i kad sam bio reprezentativac, bio sam kandidat za olimpijske igre u Moskvi. Sa reprezentacijom Jugoslavije sam dolazio tu, tu smo trenirali i Partizan. Sad imaju i ovi drugi bokserski klubovi, tu je i Balkan Boxing, tu je i Akademija Nikolić bokserska, tu je i bokserski klub Dimke, tu je i bokserski klub Čip. Tu smo sad i mi i mogu da biraju, mislim, kod koga, u kom terminu mogu da dođu, niko se na koga ne ljuti, svako koristi svoje, svima nam je stalo da na neki način napravimo boksera i opet da ih sportski obrazujemo, da u toj deci ojačamo moralno-voljne elemente, borbu za uspehom, jer nikad nije izgubio onaj ko je ustao, nego izgubio onaj ko leži, ko je ostao da leži. Koliko ukupno dece trenutno trenira u vašem klubu Svetomir Belić Belka? Pa mi imamo oko 30-ak dečaka. Stalno dolaze i tako, dolaze, odlaze, dođu jednostavno da vide i tako da. Imam čak 3 brata koja treniraju kod mene, otac ih dovode, treniraju i judo i boks. Mislim, roditelji dovode, nemate veće uspeha i pohvale kad vam dođe roditelj i dovede dete da trenira i kaže hoću da mi dete ojača. Ništa bolje. Mi znamo dalje kako ćemo i to. To je to. Ima li trenutno talentovanih klinaca, ne samo kod vas u klubu Svetomir Belić Belka, nego uopšte u srpskom boksu, i kakva je budućnost ovog veoma trofejnog našeg sporta koji je, čini mi se, poslednjih godina pao na niske grane? Pa da vam kažem nešto, možda su i sama ova ekonomska situacija kakva je dovela, ali mislim i drugi sportovi opstaju. Mi smo malo posustali, dozvolili smo neke stvari, ipak sport treba da bude, razumeš, da ga vode sportisti i da se da sport ne bude u službi politike, nego politika da bude u službi sporta, razumete, i tako dalje. Ima puno talentovane dece i radi se dosta, samo treba da se malo više izmisle razlozi, pošto nema ni te lige, a da bi bila liga trebaš da imaš boksere, a ne može, jer liga je vrhunac bila nekada i
bila su mnogo druga takmičenja velika. Ja ne bi sebi dozvolio, ja sam učestvovao u organizaciji Beogradskih pobednika, Zlatni rukavica i tako dalje, ne bi sebi dozvolio da ja to organizujem i da mi dođe 100 gledalaca, 200 gledalaca na neki turnir koji je u kalendaru svih evropskih i celog kontinenta takmičenje, da mi dođe 200-300 gledalaca. Znači, tu su propusti napravljeni vezano i za marketing i kako nam je naš sport prikazan. Kako se prikazuje? Imamo sportske saveze, imamo regionalne saveze, imamo sve. Sad je došao i novi predsednik, dobro smo sarađivali, ima podršku što se tiče nas, mislim na predsednika Boks Saveza Srbije. Žao mi je on što je došao u kad je najteže i najgore, ali verujem da će uspeti. Voli puno boks. E sad, da ih ima što više kao što smo mi, bilo bi sasvim drugačije. Kako bokserski sport uopšte uspeva u našoj zemlji bez lige? Pa, da vam kažem nešto, ima regionalno takmičenje, onda pojedinačno takmičenje. Meni je žao, znate, ja dok sam bio u Partizanu, izmišljao sam razloge i napravili smo dosta saradnji i pravili smo dosta revija, posvećivali smo pažnju svemu. Dosta su mi se neki ljudi iz boksa ismejali kako organizujem cirkus time što pravim kulturno-zabavni program i gledam na koji način da dovedem publiku, a to se odrazilo i videlo se da je bilo po 3.000, po 5.000, razumete? I u play-offu smo dobro radili. Treba malo modernije prići i ići, evo vidite kako se radi u profesionalnom boksu. Profesionalni boks je profesionalni, a i ovaj naš sport može dobro da prođe. Naš klub dosta dobro, ja imam dosta prijatelja u celom svetu, mi smo i promovisani. Na Manhattanu u Njujorku promovisani smo sa Davidom Bovijem, koji je boksao sa Mike Tysonom i našim velikim prijateljem. On je bokserski dečko, boksao 6-7 mečeva, profesionalni maneken, Bugarin je. Trenirao je kod mene, bio je zaljubljen u jednu našu devojku, manekenku, pa je otišao posle za Bugarsku, za Ameriku. Gde god je bio u Šangaju, javljao mi se kako trenira ove vežba, pored toga što je vrhunski u tom svome, uspeva i u tome. Isto smo promovisani u Stokholmu, imamo druga prijatelja, Vida Ratkovića, koji je nekad boksovao u Budvi, moja generacija, isto nas je promovisao, u Nemačkoj smo isto promovisani, sad ćemo malo da vidimo i u postojbinu boksa u Engleskoj, da vidimo, pošto imamo dobre kontakte sa prijateljima, gde god budemo mogli, na neki način ćemo da pojurimo, da odradimo što možemo da bude bolje za boks. Pero, na samom kraju razgovora, prilika da pozoveš roditelje koji bi mogli da prijave svoje mališane da treniraju boks u klubu Svetomir Belić Belka, na koji telefon da se jave i kada je najbolje da se jave, koliko deca obično imaju godina kada počinju da se bave ovim sportom? Pa deca mogu već od 8 godina da polako dolaze, oni od 10 godina mogu i da nastupaju. Međutim, deca mogu da dolaze, da treniraju, da vežbaju, da ojačaju, da upoznaju ne samo deca, i devojke. Mi imamo, počeli smo i sa ženskim boksom. I ovi veterani, stariji, koji imaju problema sa stresom, koji trpe opterećenja na poslu, ta gde su psihoizloženi, da će im dosta pomoći ti treninzi. Mi u hotelu 21. maj funkcionišemo i funkcionisat ćemo preko celog dana. Imamo tim trenera na čelu sa bratom mojim, sa trenerom Mišom Nikolićem, sa trenerom Nebojšom Petrovićem, Aleksandrom Nikolićem, znači sa još dosta ljudi funkcionišemo. Mogu svi da se jave na telefon 064-2892-104 ili naš web sajt je www.bksvetomirbelic.org. Znači, tu imamo dobru internet prezentaciju, imamo i Facebook petar.mileusnić@hotmail.rs, znači gde god se ukuca boks, može, ima. Ili da dođe još drugih klubova koji su prezentovani, kao što su Fontana, kao što su Zvezda, Radnički i tako dalje, znači sa celog grada. Ja ih pozivam ne da dođu kod nas, nego da dođu u bokserske klubove i da se bore, da treniraju, jer boreći se u ringu naučit će kako treba se bori u životu. To je ogledalo naše.